Otvaram 92. sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava i konstatujem da sednici prisustuje 13 članova, odnosno zamenika članova odbora, te postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Za današnju sednicu odbora predložila sam sledeći dnevni red. Tačka 1. Razgovor sa kandidatima za izbor člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije. Tačka 2. Utvrđivanje predloga odluke o izboru člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije. Pa pitam članove odbora da li neko ima predlog za izmenu ili dopunu dnevnog reda. Ako ne, onda stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Molim da se izjasnimo o tome. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da je sa 12 glasova za i jednim članom odbora koji nije iskoristio pravo da glasa usvojen ovaj dnevni red. I prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, razgovor sa kandidatima za izbor člana Saveta guvernera Narodne banke. U vezi sa ovom tačkom dnevnog reda želim da podsetim da je članom 22 stav 1 i 2 Zakona o Narodnoj banci Srbije predviđeno da Savet guvernera Narodne banke Srbije čini 5 članova koje bira Narodna skupština na predlog odbora Narodne skupštine predloženog za poslove finansija. Članovi Saveta biraju se na 5 godina s pravom ponovnog izbora. Narodna skupština Republike Srbije na 9. sednici drugog redovnog zasedanja, održanoj 8. decembra 2014. donela odluku o izboru člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije, kojom je magistru Nikolu Martinovića reizabrala za člana Saveta guvernera na period od 5 godina. S obzirom na to da članu Saveta guvernera, magistru Nikoli Martinoviću, drugi mandat ističe 8. decembra 2019. godine i da je članom 26 stav 2 Zakonom o Narodnoj banci Srbije propisano da se novi funkcioner bira najkasnije do isteka mandata funkcionera kome ističe mandat, a najranije 120 dana pre dana isteka mandata, Odbor za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava na 89. sednici odbora, održanoj 22. oktobra 2019. pokrenuo je postupak za izbor novog člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije. Odbor je uputio dopis poslaničkim grupama u Narodnoj skupštini da u roku od 15 dana dostave svoje predloge kandidata za člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije. Predlog kandidata za člana Saveta u utvrđenom roku dostavile su poslanička grupa Socijalističke partije Srbije, koja je kao kandidata predložila dr. Rajka Perića i Srpska napredna stranka, koja je kandidata predložila magistra Nikolu Martinovića, dosadašnjeg člana Saveta. Odbor je u skladu sa članom 203 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine u obavezi da pre izbora funkcionera organizuje razgovor sa predloženim kandidatima. U tom smislu pozvala sam predložene kandidate na današnju sednicu odbora, na kojoj ćemo nakon razgovora sa kandidatima utvrditi predlog odluke o izboru člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije i koju ćemo uputiti Narodnoj skupštini na razmatranje. Zamolila bi službu odbora da pozove gospodina Rajka Perića da uđe u salu i da nam se kao prvi koji je podneo dokumentaciju, znači prvi predlog, da nam se obrati. Dobar dan, poštovanje. Samo da vas upute kako se uključuje mikrofon, odnosno kako se prijavljujete za reč. Poštovani gospodine Periću, moje ime je dr. Aleksandra Tomić, predsednica Odbora za budžet, finansije i kontrolu trošenja javnih sredstava. Danas na dnevnom redu treba odbor da sa vama obavi razgovor u vezi izbora člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije. Praksa je nekada negde oko 5 minuta iskoristite svoje vreme da se predstavite. Mi imamo vašu biografiju koju smo dobili u pismenoj formi i da predstavite vaše viđenje kako biste eventualnim izborom na funkciju člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije ostvarili neki svoj program koji se odnosi na rad unutar Saveta. Izvolite. Hvala, samo zbog stenograma, pošto se sednice snimaju, evo,
U redu. Dobro. Hvala lepo, zahvaljujem se na pozivu vama i ostalim članovima odbora. Znači, da se predstavim, ja sam dr. Rajko Perić, doktor ekonomskih nauka. Kratko ću reći, iako ste vi dobili moju poslovnu biografiju, kratko ću reći o mojoj poslovnoj karijeri. Znači, negde oko 17-18 godina sam zaposlen u oblasti bankarstva. Poslovnu karijeru sam počeo 1997. godine u Novosadskoj banci, koja je sadašnji sledbenik Erste banka, na poslovima dominantno, da kažem, iz oblasti poslovanja sa stanovništvom i, znači, takozvanu front office. Obavljao sam funkcije rukovodilaca poslovne jedinice, rukovodilaca direkcije za poslovanje stanovništva i rukovodilaca sektora za poslovanje stanovništva. Učestvovao sam u tom procesu, učestvovao sam u procesu akvizicije, odnosno privatizacije Novosadske banke od strane Erste banke i nakon privatizacije Erste banke, nakon ponude banke Poštanske štedionice, prešao sam u Poštansku štedionicu, da sam se zadržao, da kažem da sam proveo dominant oko 7 godina i nešto u Novosadskoj banci, znači posle sam prešao u Poštansku štedionicu i bio sam pomoćnik direktora filijale Novi Sad i obavljao sam normalno bankarske poslove, sve vezane za organizaciju i rad filijale. Znači, to je kompletan, da kažem, core business, odnosno, kako se to zove, moderno danas front office, znači, učešće na tržištu, plasiranje sredstava, prikupljanje depozita, komunikacija sa klijentima, obavljanje platnog prometa i tako dalje. Sledeća moja funkcija ili radno mesto je bilo u Duna banci, sadašnjoj MTS banci, gde sam obavljao funkciju, bio sam na mandatu člana izvršnog odbora, gde sam imao određene zaduženja po liniji rukovođenja, takođe, znači, bavio sam se core biznisom, odnosno, bio sam na front ofisu u onom delu plasmana, u onom delu posla koji su vezani za profitabilnost, likvidnost i sigurnost banke. Nakon toga sam prešao u Jumres banku na kojoj danas radim. U Jumres banci sam, znači, od 2013. godine na mestu člana izvršnog odbora. Možda da kažem par rečenica zašto sam prešao u Jumres banku na poziv tadašnjeg, na poziv uprave banke. U to vreme Jumres banka je bila dosta, kažem, u zavidnoj situaciji, veliki NPL-ovi su bili, odnosno nenaplativo potraživanje u momentu kada sam ja došao u banku, odnos nenaplativo potraživanje prema produktivnoj aktivi bio 47-8%. Došao sam na mesto člana izvršnog odbora koji je bio zadužen upravo za nenaplativa potraživanja, gde je banka objektivno bila u, da kažem, vrlo u jednoj zoni crvenoj da dođe, da kažem, da u situaciju da bukvalno da je bude oduzmeta dozvola za rad. Radom, zalaganjem upravnog i izvršnog odbora, posle godine i po dana, dobio sam nova zaduženja, bavio sam se korporatom, pravnih i fizičkih lica, zatim poslovima likvidnosti i upravljanje aktivom i pasivom, odnosno ALCO odbora, marketingom, IT sektorom i normalno i dalje nenaplativim potraživanjem. U tom periodu, znači od 2015. godine, kad je banka iskazala gubitak od negde oko 25-6 miliona evra, mi smo danas došli da je banka profitabilna, da posluje sa profitom u zadnje 3 godine i da je, evo za podatak za vas, da je Jumres banka sada ima negde oko 3% nenaplativih potraživanja u odnosu na produktivnu aktivu, što je ispod bankarskog sektora koji se kreće sa negde 6 ili 7%.
Sve je to rezultiralo da je banka prošle godine, odnosno ove godine, našla strateškog partnera, odnosno da je država izašla sa svojih 28% kapitala iz banke i da je prodala svoj, našla je privatnog investitora i privatni investitor je prepoznao UBS banku kao jednu banku, finansijsku instituciju stabilnu u kojoj vredi ulagati i, znači, i došla je na, u vlasništvo. Trenutno, znači, UBS banka je dominantno u vlasništvu privatnih akcionara i dominantno je privatna banka. Ko ne zna, a pretpostavljam da mnogi od vas znaju, UBS banka je bila nekada značajna i velika finansijska institucija u bivšoj nam državi i normalno usled zakonskih transformacija našeg bankarskog sektora, ona se, da kažem, transformisala u banku, jednu komercijalnu banku opštega tipa. Banka je dominantno corporate banka, bavi se, da kažem, dominantno plasiranjem, odobravanjem sredstava, odnosno kredita pravnim licima i jednim malim delom radi sa stanovništvom, samim tim zato što je banka nema svoju razuđenu poslovnu mrežu, a samim tim znate da ko bez mreže objektivno ozbiljnog prodora na tržište sektora stanovništva nije moguće. U ovom momentu, kažem, banka je profitabilna, iskazali smo negde oko 2 miliona eura dobit i posluje, da kažem, svi načelima bankarskog poslovanja, sigurnosti, profitabilnosti i stabilnosti. Evo, to bi bilo, da kažem, u najkraćim crtama u nekoj mojoj poslovnoj karijeri za ovih 17-18 godina koje sam proveo u banci, gde sam i sad, i dužan sam da napomenem takođe da nijedna banka u kojoj sam radio nije imala probleme sa regulatornim kapitalom, sa kapitalnim cenzusom, sa opasnošću da dođe u crvenu zonu i tako dalje i da se primenjuje mere Narodne banke, što normalno nije samo zasluga moja, nego zasluga je kompletnog, da kažem, i menadžmenta, top menadžmenta i uprave i samim zaposlenim u banci. To je, a da kažem, oko neke moje poslovne karijere, ako bude nekih pitanja dodatnih, ja sam spreman da odgovorim. Što se tiče moga, da kažem, viđenja ove funkcije na koju sam predložen, znači to je član Saveta guvernera Narodne banke, znači obaveze, prava i obaveze Saveta normalno proizilaze iz svih onih, da kažem, obaveze koje Narodna banka ima po ovaj zakonu i ajde da kažem da to prevedemo na neki naš operativni bankarski sistem. Ja Savet vidim kao, doživljam ga u stvari kao nadzorni odbor, odnosno upravni odbor koji vodi taj deo posla, znači u Narodnoj banci, dok normalno izvršni odbor i guverner su ti koji su, ajde uporedio bih, kao top management u bankama. Znači, to je sama njegova funkcija, Saveta prolazilazi iz same funkcije Narodne banke koja je definisana jednom zakonskom regulativom i koja prolazilazi iz zakona o Narodnoj banci. Ne znam da li je to dovoljno, ja sad, mislim, prvi put sam u ovakvoj situaciji sad, ako ima neke ili te dodatne pitanje, evo tu sam, otvoren sam za razgovor. Zahvaljujem se. Otvaram diskusiju. Molim članove odbora. Dobro. Sad ćemo da razgovaramo. Evo, članovi odbora sigurno će imati neka pitanja, pa možete i dodatno ako treba neko objašnjenje. Eto, molim članove odbora da se jave za reč. Evo. Gospodin Milorad Mirčić. Izvolite, gospodine Mirčić. Pa evo, gospodine Periću, vaša biografija, radna biografija je ispred nas i ono što mene interesuje to je da šta je vas lično, šta je vaš lični motiv da sa ove funkcije člana upravnog odbora UBS banke, za koju kažete da ste doprineli to i te kako da UBS banka, što bi se reklo, stane na noge, koji je vaš lični motiv da sad budete član Saveta guvernera Narodne banke? Čisto ono da... Samo jedan ispravak, znači ja sam član izvršnog
stručnog odbora. Da, u redu je. Znate, moj lični motiv... Piše upravno odbora. Ne, izvršno odbora. U mom se vi piše član izvršnog odbora. Ne, nego ovde u izjavi vašoj da ćete podnesti ostavku. Znači, treba ispraviti. Na člana izvršnog odbora, tako. Na funkciju člana upravnog odbora. Onda je to greška. Da, da, ja vidim da je u biografiji izvršnog odbora. Da, normalno, to je po zakonu o bankama, pošto sam ja lice sa posebnim ovlašćenjima i odgovornostima, je sukob interesa, ja ne mogu biti, ako budem izabran za člana saveta, ne mogu biti član izvršnog odbora, znači ne mogu biti lice sa posebnim ovlašćenjima i odgovornostima, znači ni član upravnog odbora, ni član izvršnog odbora, ni banke, ni drugih finansijskih organizacija. Da, okej. Ne bih nego ovde samo da se... Da, da se ispravi, da. Motiv, pa, znate, motiv, sigurno da, kad se gleda, kažem, pozicija člana izvršnog odbora u poslovnoj banci, ona, ako se gleda sa, kažem, sa jednog aspekta, ona je vrlo atraktivna. Ako se gleda ova druga pozicija, ja sam, kao što sam rekao, proveo skoro negde oko 18 godina u poslovnom bankarstvu i smatram lično da bi ovo bila ovako kruna jedne moje poslovne karijere, da me Narodna skupština izabere za člana saveta, člana saveta guvernera Narodne banke. Objektivno morate priznati da se to baš ne dešava svakom i ne dešava se često. Praktično, ako je to, ako postoji neki motiv, to je taj motiv izazov, znači priznanje, priznavanje, da kažem, jedne po meni dosta solidne bankarske karijere koju sam proveo od, znači, još od, da kažem, pre 2000. godine, kad je bankarski sistem bio nešto drugačiji nego što je posle doživljenje, posle transformacije koje je doživio 2002. i 2003. godine, a donošenje novog zakona i tako dalje, tako da sad ne ulazim u detalje. Hvala. Zahvaljujem se. Pitam članove odbora ko se još javlja za reč, pošto nemamo prijavljene kandidate za reč. Gospodin Đorđe Milićević, izvolite, gospodine Milićević. Zahvaljujem, predsednice. Samo kratko. Gospodine Periću, govorili ste o bankarskoj karijeri, o 17 ili 18 godina, kako ste vi rekli, solidne bankarske karijere. Ono što mene konkretno interesuje, mislim da ste izostavili, govorili ste o bankama u kojima ste radili. Interesuje me pojedinačno, da li su sve banke u kojima ste radili do sada uspešno poslovale? Ja sam napomenuo, znači još jednom ću napomenuo, znači moju... Ne, samo ovde, tu gde je mikrofon. E, izvolite. Moju poslovnu karijeru sam počeo u Novosadskoj banci, mislim da sam čak tamo i proveo najviše vremena. Novosadska banka je prodata, odnosno izvršena akvizicija od strane Erste banke i to je jedna od najuspešnijih privatizacija u našem bankarskom sektoru koji se desilo. Odnosno, Novosadska banka je druga banka u Srbiji koja je privatizana, prva je bila Alfa banka i čak ću vam reći, mislim da nije to nikakva tajna, prodana je za 73 miliona eura. Znači, jedan investitor kao što je Erste banka koja je lider u jugoistočnoj Evropi u poslovanju, pre svega sa stanovništvom, sigurno da nije prepoznala svoj interes i kvalitet Novosadske banke da ne bi ušla u takvu akviziciju, odnosno kupovinu. Prema tome, mogu da kažem da sa zadovoljstvom da istakne da sam proveo stvarno jedan značajan period rada u Novosadskoj banci gde pod rukovodstvom, možda neki ovde od vas znaju, nažalost nije više živ, profesora Vojina Bjelice, on je bio generalni direktor, inače to je nekadašnji eks-guverner Vojvođanske banke, kad je Vojvođanska banka imala svoju, gospodin Čolaković to zna, Vojvodina imala svoju Narodnu banku. Druga banka je Dunav banka, to je banka koja je njen prethodni pravni sledbenik bila Kosovsko-metohijska banka i Dunav kompanija je dokapitalizovala Kosovsko-metohijsku banku koja u to vreme nije imala kapitalni cenzus i dokapitalizala i postala je, da kažem, većinski vlasnik, negde oko 73% je akcija imala Dunav kompanija, a 22-23% bila je vlasnik država i određena preduzeća kao što su Trepča i tako dalje.
Takođe, doduše, ja se u toj banci nisam dugo zadržao, nešto oko godinu i po dana, ali sam pre toga bio dve godine član odbora za reviziju, odnosno predsednik odbora za reviziju Dunav banke i član upravnog odbora, i na toj funkciji sam u stvari dao svoj doprinos u transformaciji Kosovsko-metohijske banke u Dunav banku i normalno u odlasku, mom odlasku iz Dunav banke, Dunav banka je poslovala po svim načelima bankarskog poslovanja, bila je likvidna, solventna, profitabilna i normalno zadovoljava je sve regulatorne zahteve. O poštanskoj štedionici ne bih mnogo pričao, poštansku štedionicu znamo da je to jedna stabilna finansijska institucija koja je dominantno se proizašla je, da kažem, iz poštanske štedionice, ona i nije bila banka, nego je bila štedionica, a zakonom o bankama koji je donesen 2004. godine, normalno kad je došlo da je morala da se transformiše u poslovnu banku, u tom vremenskom intervalu dao sam svoj doprinos praktično, štedionica je radila po drugim principima, znači pre nego što je bila banka. Mi smo tad praktično štedionicu prevodili u sve elemente poslovanja jedne komercijalne banke opšteg tipa. I tu sam dao svoj doprinos u učešću i ostvarivanju tržišne pozicije pre svega na području Vojvodine, pošto je filijala Novi Sad pokrivala celu teritoriju Vojvodine. I još jednom da napomenem, na kraju ovu karijeru u kojoj sam sad banci, znači od 2013. godine, znači biran sam drugi put za člana izvršnog odbora, u drugom sam mandatu, teče mi treća godina drugog mandata, na poziv ljudi iz upravnog odbora sam došao u jednu nezavidnu situaciju, to je za mene bio izazov, da vam kažem, da nadođem u jednu banku koja je imala 47,8% nenaplativih potraživanja u odnosu ukupnu produktivnu aktivu. To da vam kažem, malo ko pristao, ali tad sam još uvijek bio mlad i mislio sam da mogu, mogu toga da uradim. I posle dve godine mi smo banku sanirali, doveli je na jedan nivo, znači banka od 2016. godine, 17. i 18. godina iskazuje pozitivno poslovanje, iskazuje dobit, normalno ne isplaćuje dividendu, nego dividendu, odnosno dobit pripisujemo osnovnom kapitalu, sada je dobro kapitalizovan, naš kapital je sada negde oko 30 miliona eura, pratimo, ja sam zadužen za korporativno bankarstvo ili da kažem srpski poslovanje sa privredom, pratimo dominantno sve naše firme, domaće kompanije koje rade na infrastrukturnim projektima gde je investitor država, a svi vi dobro znate koliko su to, da kažem, oštri i strogi uslovi za izvođenje takvih radova, sa jedne strane, sa druge strane, moja druga funkcija koja je povezana, što nije baš slučaj u drugim bankama, ali s obzirom da je bilo samo dva člana izvršnog odbora, predsjednik i ja kao kopredsjednik, ja sam ujedno bio zadužen i za akviziciju slobodnih finansijskih sredstava, odnosno prikupljanje depozita, kako da kažem to prosto jednostavnije. Znači, bio sam u banci onaj koji, da to kolokvijno sad izrazim, koji kupuje pare i koji prodaje pare. Verujte mi, ni malo nije ni jednostavno ni lagano jednoj banci koja je, Ljubljanska banka je mala banka, malog tipa ima, ali pronašli smo svoju neku tržišnu nišu, gde smo našli svoju klijentelu i svojim organizacijom smo uspeli da pribavimo značajan broj klijenata i normalno pribavljajući sredstva od klijenata gde su bili imali poverenje da stave svoje novčane sredstva u banku tipa Jumbres banke, a hteo bih da napravim samo digresiju, vi znate da je 2009. 10. 11. godine da su propale 3-4 banke, šta se desilo sa depozitima određenih privrednih ili drugih subjekata, kako su prošli i tako dalje. Tako da Jumbes banka je danas jedna dobra banka,
stabilna banka, posluje, kažem, po svim principima i načelima bankarskog poslovanja i upravo, kažem, privatni investitor je otkupio, odnosno kupio 28% državnog kapitala, državnih akcija, da privatni investitor kao investitor sigurno da ne bi dao svoj lični novac da nije prepoznao da banka, da je banka ima jedan kvalitet u svom poslovanju. Evo, možda malo izgleda pretenciozno, možda malo i hvalosebno, ali praktično, ako ne kažem o sebi, ono što smatram, mislim da... A sad je trenutak, kaže. Sad je trenutak, da. Evo, imam prijavljena gospodina Mirčića i gospodina Đorđe Milić. Prvo gospodin Mirčić. Izvinite samo, ja sam malo što slučajno, verovatno. Aha, dobro, onda, dobro. Ja se izvinjam, gospodine Periću, vas je predložila poslanička grupa Socijalističke partije Srbije. Da ste član te partije? Da, ja sam član i potpisao sam da zamrzavam, ako budem normalno izabran od strane Narodne skupštine, odnosno na vaš predlog, da ću zamrzati sve moje funkcije u stranci. Hvala. A možete ponovo sad to da ponovite zbog stenograma? Da, znači, ja sam član, mene je predložila poslanička grupa Socijalističke partije Srbije, ja sam član Socijalističke partije Srbije od osnivanja i ja sam potpisao izjavu pre kandidature da ću momentom, ako budem izabran, ako me Narodna skupština bude izabrala na funkciju člana saveta, zamrznuti sve moje partijske, odnosno političke funkcije, do, znači, dobanja te funkcije, što je normalno shodno i zakonu, to zakon jasno, ovaj član 20, čini mi se, zakona jasno definiše da član saveta ne može biti aktivan član jedne političke partije ili organizacije. Jeste. Zahvaljujem se. Ja bih vas samo nešto pitala. Dosta smo otišli na bankarski sektor što se tiče ovog dela. Savet guvernera, inače, je kao drugostepeni organ samog guvernera i nadzor uopšte na Narodnom bankom u nadležnosti rada Narodne skupštine. Pa samo sam htela da pitam, da li ste pratili rad Narodne banke Srbije u drugim svojim domenima, ne samo u bankarskom sistemu, već i oko dela projekcije inflacije, oko deviznih rezervi, oko smanjenja referentne kamatne stope. Znači, mislim, upućeni ste u taj deo promena koje su se desile i zakona koji je bio prošle godine. Po prirodi stvari, ja radeći u banci moram da pratim ovaj Narodnu banku koja je regulator, na kraju krajeva i supervizor svih finansijskih institucija, pa samih banka, evo, spomenuli ste referentnu kamatnu stopu, evo, Narodna banka izašla odbora i danas manju referentnu kamatnu stopu, tako da svakako da po prirodi posla moram da pratim rad Narodne banke u onom domenu koji, da kažem, prevashodno koji je bitan za bankarsko poslovanje, to je ne zdravlje, s druge strane, svaka banka, pa i banka u kojima sam ja radil, oni imaju obično, periodično, to je na neke sve tri godine, takozvanu sveobuhvatnu kontrolu Narodne banke, gde Narodna banka dolazi u sveobuhvatnu kontrolu poslovanja, pa normalno da i sa tog aspekta moramo pratiti sve ono što se dešava, kažem, na nivou poslovanja i rada Centralne banke, odnosno Narodne banke Srbije, vezano i, znači, i za stabilnost cena, i vezano stabilnost kursa, i za inflaciju, i za devizne rezerve i tako dalje. To je prosto, ajde da kažem, jedna sinergija koja mora da postoji čovjeka koji radi u bankarskom sektoru, da po prirodi stvari mora da bude upućen i da prati to. Dobro, ako nema više nikog, ja nemam prijavljene ko želi da se javi za reč, onda bi vam se zahvalila. Mi ćemo doneti odluku toku današnjeg dana kada obavimo i završimo razgovor sa svim kandidatima i obavestit ćemo vas. Zahvaljujem se vama. Ja bih samo, ovo je original potvrda za Novske banke, svi da sam proveo. Da, to je poslato mailom, ali da. Ja vas ušao zahvaljujem. Hvala vam, gospodine Perić. Doviđenja. Dobro, zamolila bi službu onda odbora da pozove gospodina Nikolu Martinovića. Izvolite, gospodine Martinoviću. Dobar dan. Samo molim službu da pomognete, samo da pokažete, ovde se javljate za reč kompjuterski. Izvolite.
ovde. Tako da bi zbog stenograma imali zapis tonski, jer je sednica otvorena. Poštovani gospodine Martinović, moje ime je profesor dr. Aleksandra Tomić, predsednik sam odbora za budžet, finansije i kontrolu trošenja javnih sredstava. Danas imamo na dnevnom redu da obavimo razgovor sa svim kandidatima koji su predali u ime poslaničkih grupa, znači predlog da danas razmatramo, znači izbor na poziciju člana saveta guvernera Narodne banke Srbije. U praksi nam je negde da 5 do 7 minuta je to. Mi smo dobili u pismenoj formi vašu biografiju, ali otprilike kažete na osnovu čega i vaše biografije se kandidujete sad ponovo i prihvatate u stvari kandidaturu za novi mandat za člana saveta guvernera i šta biste posebno istakli o rezultatima, s obzirom da ste vi već član saveta guvernera, o rezultatima Narodne banke, a onda ćemo otvoriti diskusiju, pa članovi odbora će postavljati pitanja u tom delu i naravno vi ćete proširiti to svoje predstavljanje kroz drugi deo kada govorimo o toj minutaži, zato kažem 5 minuta, je to neki uvod da napravimo pa da nastavimo dalje. Izvolite. Dala sam vam reč. Dobro je, dobro. Sam se uključio. Jeste, ja uključio. Hvala. Vidite, da li da počnemo od početka ili od kraja, ne znam, ali ipak je bolje da počnemo od početka. Poslije završenih studija sam ceo život proveo u finansijama. Prvo 12 godina počeo sam kao pripravnik u Dinamo Trans u Subotici. Posle 2 godine sam postavljen na funkciju direktora finansijske operative i posle 3 godine na mesto finansijskog direktora kompanije. Odatle sam otišao po nalogu opštine u privremenim merama u Solidu i proveo nešto više od 3 godine. Solid je bio u stečaju. Kad sam ja otišao, bio je sa dobitkom. To je 2800 radnika koji su radili, počeli su redovno da primaju plate, bili su jako zadovoljni sa onim što je urađeno za 3 godine. Odatle dolazim u pokrajinskom SUP-u na poslovima ekonomskim i drugim, kao pomoćnik, zamenik i na kraju kao čovjek koji je pokrajinski SUP pripojio Republičkom ministarstvu unutrašnjih poslova 1991. godine. Dolazim u Beogradu takođe na mesto pomoćnika i tu sam bio pomoćnik za finansijske poslove, kadrovske poslove i informatiku. Jednostavno, moja familija nije htjela da se seli za Beograd, bez obzira što sam već imao svoj stan, normalno i vratio sam ga. I zaposlio sam se u naftnoj industriji Srbije, tada se osnovala 1992. godine, nisu imali finansijskog direktora. Ja sam došao 1. oktobra 1992. na mesto finansijskog direktora cele kompanije. To je bila tada ozbiljna kompanija, 21.000 ljudi sa GP-em preko 10 milijardi dolara. Došle su sankcije, problemi, muke. Isplivalo se iz toga da bi u jednom momentu po nalogu predsednika vlade uz ovaj posao radio još 3 godine poslove generalnog direktora Naftagas Prometa, koji u tom momentu pre mog dolaska isto bio strašnim gubicima. Posle revolucije čuvanja žute, ja sam maltene, nisam hteo da predam jednu funkciju i razrešen sam. Krizni štabovi nisu ušli u napu, jedino i deo naftne industrije nisu ušli.
15. novembra razrešen sa mesta finansijskog direktora na kojem sam i počeo 1. oktobra 1992. Posle toga nisam hteo da idem iz kompanije, jer pogotovo za vreme rata Naftagas Promet je napravio jedno pravo čudo, preko 30 miliona litara uz moju organizaciju izvuku ispod bombi. I Sombor bi bio razoren da gospodin Marjanović me nije zamolio da organizujem izvlačenje kerozina iz Sombora. Jer kada je zadnja cisterna izvučena, uveče su oba, jedan i drugi, oko skladište bilo bombardovano. Međutim, ja sam video da to ne može dugo da traje. Ostao sam u kompaniji, počeo sam da pišem doktorsku disertaciju, priveo je kraju, podneo zahtev u Beogradu kod profesora Rakića da doktoriram. Međutim, trebalo je platiti 90 nešto hiljada, ja sam podneo zahtev firmi, oni su me odbili. Rekli da im ne treba doktor ekonomskih nauka. Ja sam tada radio kao mlađi referent, je 4 godine za 32 hiljade. Ali nisam hteo da izađem iz kompanije. 1. aprila 2004. se formira upravni odbor i ja ulazim u upravni odbor. I sa jednom malom pauzom sve do 27. juna ove godine, jer sam ja u martu podneo, tražio da me više ne biraju na mesto u upravnom odboru, da je bilo dosta i izašao iz tog upravnog odbora. Eto, to je u najkraće moja biografija. Znači, maltene ceo i ovo vreme u upravnom odboru sam upravo bio celo vreme savjetnik sa nekim prekidima, kratkim direktora za specijalne poslove u oblasti finansija i razvoja. Eto, to je ono, ako nekog nešto interesuje posebno... U vezi Narodne banke i Saveta guvernera? Vidite, u Savetu guvernera sam došao... Evo, sad je već mandat isteče 8. decembra i mogu da vam kažem da to moje viđenje Narodne banke sa ovim odborom i sa ovim guvernerom je napravilo jedno malo čudo. Dolaskom gospođe Tabaković na čelu, euro je bio nešto viši nego danas. Znači, za 7 godina fiskalna stabilnost je sačuvana. Dug se nije povećao, a rezerve su najveće od kad Srbija postoji. Preko 11 milijardi dolara su rezerve ove države i to je nešto što je sigurno. Takođe i sa 2000 tona povećane su zlatne rezerve u Narodnoj banci. Eto, to je to. Kratko, da se uklopim u 7 minuta. Da, zahvaljujem se. Otvaram diskusiju, molim članove odbora da se jave za reč. Prvi prijavljen, gospodin Milorad Mirčić. Evo, gospodine Martinoviću, pošto smo i gospodina Perića pitali, odnosno ja sam pitao, vas je ovde za savet predložila Srpska napredna stranka. Da. Prvo, interesuje me da li ste član te stranke, a ono što bi trebalo, možda je interesantno zbog javnosti, kada ste prošli put birani, ko vas je predložio, koja poslanička grupa? Put me predložio SPS kao kandidata. Sada nisam član ni jedne stranke. Ostao sam komunist. Što ste ostali? Komunist.
To se ne sviđa, ali ja sam to po ubeđenju. Po ubeđenju. Prema tome, možda vas, verovatno, je bilo korektno od mojih drugova da me pozovu i da mi kažu, Nikola, tebe ističe mandat 8. decembra. Ja sam jednostavno, preksinoć su me pozvali iz Narodne banke i rekli, Nikola, treba da ostaneš u savetu, trebaš, jer molim te, ići ćeš ovog puta na listu SNS. Ko vas je pozvao iz Narodne banke? Šefica kabineta Jorgovanka Tabaković, gospođa Nataša. I kaže, doći će sekretar da vam donese izjavu da potpišete. Ja sam jednostavno nisam, on je bio tu za jedan sat, došao je kod mene čovek, seo, ja sam potpisao i juče su me zvali da pribavim dokumenta. Ja sam to dostavio i upravo tako je, ja sam jednostavno zatečen. Ali je bilo krajnje korektno da me neko iz te socijalističke partije za koju sam puno učinio, u svakom pogledu, pozove i kaže, Nikola, tebe ističe mandat, hoćeš da ostaneš ili nećeš da ostaneš. Mirčiću nikad nikove. Okrenuo on nije. Potpuno se razume na neki način vaš stav. Dugo ste u toj partiji. Ne, nisam. Nikada nisam zvan. Ja sam, vidi, da nešto, ti u ostalom nas se dvoje dobro znamo, možemo na ti, ja? Poslaniče moj, ja sam rekao, ja sam kad sam došao u pokrajinskom SUP-u, gospodin je ministar tadašnji zabranio da se ponio Radmilo Bogdanović. I ja nisam odpravio. Pokoj me duši. Da. Ovi vidi evidentno da sam ja čitavo vreme u svim i finansijski, u svim akcijama učestvovao u SPS-u. I na, jer me gospodin Šipovac i kasnije Bajatović koristili su za neke sastanke, za neke komisije i ja sam bio prisutan. A to je da se razjasni? Da, to je evidentno. Da se razjasni da nisu pripadali toj partiji, ali da su da prošli put odložili. E sad, izvinjavam se, vi ste završili? Da, da. Evo, gospodine Mirčiću, hoćete reč, jel da? Da, da. Nastavak, izvolite. Evo, samo da radi pojašnjenja, radi javnosti, naravno radi zapisnika i tragova, znači, vi ste iz Solida Subotičkog, to je inače fabrika obuće. Jeste. Koje tu ste otišli da konsolidujete tu fabriku. Da. Tada ste... Da znaju, mislim, da znaju šta je Solid, jer ljudi ne znaju, to je odavno... Nestala je odavno. Pa zna Momo, to Momo zna, ali da znaju ljudi da je čovek radi u privredi, eto, to je, mislim, zbog javnosti. Pošto sam i Rajka pitao, gospodina Perića pitao, a i vas pitam, šta je vama motiv, lični motiv, ako postoji da dalje nastavite kao član Saveta guvernera, pošto ste vi čovek... može se reći u kontinuitetu, da li samo da kažete pred članovima odbora, mislim, ono, ako želite. Kako da ne. Ta ekipa u Savetu guvernera je i sam Savet vrlo kompetentna i stručna, na čelu sa profesorom Savićem. I temeljno ulazi u sve detalje i plana i završenih računa i formiranja raznih sve kompletno čitave politike Narodne banke zajedno normalno sa izvršnim odborom i guvernerom su te rasprave vrlo konkretne, vrlo temeljne i imaju rezultate. I to je jedan jedini razlog, pravo da vam kažem, ja sam bio iznenađen preksinoć kad su mi rekli,
da će doći da potpišem, da idem na listu SNS, nisam ni znao o čemu se radi. Međutim, to je, ja sam se, evo iskreno govoreći, ja sam razmišljao da li da, ne, da li da izađem ili ne izađem već 2-3 mjeseca. I čekao sam da me neko zove, da mi kaže, da li ostaješ, da li hoćeš da ostaneš ili ne. Isto kao što sam ja u martu ove godine rekao da neću više da budem član upravnog odbora, mislim, sa tom ekipom. Gde vas je isto predložio SPS? Jeste. Da, a sad znači nisu ovde, SPS nije predložio? Ne. Zahvaljujem se. Sledeći govornik, gospodin Đorđe Milićević. Izvolite, gospodine Milićević. Pitanje će biti potpuno identično kao za gospodina Perića, ali obzirom da ste pomenuli Socijalističku partiju Srbije, Socijalistička partija Srbije je stranka koja ima sistem, način predlaganja, proceduru predlaganja, kako ste ranije predloženi, ja zaista ne znam, tada nisam bio šef poslaničke grupe, ali te drugove koje spominjete, najbolje sa njima da razgovarate, ali ja ne bi ovde danas o političkoj ideologiji, ja sam socijalista, nisam komunista, ovde da kažem. Jedno pitanje za vas, obzirom da tokom proteklog mandata, kažem, nisam bio član odbora za finansije, sad sam zamenik članova, svojstvo zamenika članova, pa nisam imao prilike to da vas pitam. To pitanje ću vam postaviti danas, obzirom da sam identično pitanje postavio i gospodinu Periću, bez obzira što je formalno predloženo poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije. Neposredno pre nego što ste postali član Saveta guvernera, da li ste imali bankarskog iskustva, u kojim ste bankama radili i kako su te banke poslovale? Hvala. Samo da se prijavim. Moment jedan zbog stenograma. Bio sam član upravnih odbora 10 godina svih. Evo. 10 godina i Novosadske banke i Continental banke i Panonske banke. A međutim, mnogo je komplikovanije biti prvi čovjek financija u naftnoj industriji Srbije nego raditi na tim poslovima. Ne, ja sam pisao za banke. Ne, ovo je odgovor. Znači, 10 punih godina sam bio u upravnim odborima svih ovih banaka. Čak su se otimali kod koga ću da bude. Znači, bio sam i u Panonskoj, i u Novosadskoj, i u Kontinentalu. Čak sam i 4 godine bio predsednik nadzornog odbora DDOR. To nisam pisao, jer sam smatrao da je marginalna stvar. Dobro. Zahvaljujem se. Sledeći prijavljeni je gospodin Goran Kovačević. Izvolite, gospodin Kovačević. Gospodin Nikola, lepo je kada slušamo šta se dešavalo u vašoj karijeri ranih 70-ih, kao i prethodnog kandidata ranih 80-ih. To su stvari koje su relativno nama malo mlađima zanimljive, kada govorimo o firmama koje ne postoje već 30-40 godina. Tako da, lepo je slušati jedan čas istorije na odboru za budžet o prošlosti, kako je funkcionisala finansijski sistem i ekonomski sistem države Srbije. Napravili ste jedan mali lapsus, govorili ste, što je u redu, nije ništa sporno, svi mi grešimo u Skupštini, rekli ste da je Savet guvernera ključno odgovoran za fiskalnu stabilnost, jeste, ali primarno je odgovoran za monetarnu stabilnost. Tako da je to lapsus koji ste suštinski nebitno rekli. Jedno i drugo. Dobro, jeste za fiskalno, ali u principu za fiskalno odgovorna vlada, za monetarno narodna banka. Ono što mene zanima i ono što je moj stav jeste, pre svega ja vas i vaše imenovanje i vašu kandidaturu vidim kao nastava kontinuiteta funkcionisanja monetarne politike u Srbiji do 2012. I draže mi je bilo da ste više govorili o tome, jer je u suštini cela ta priča o timu koji je Srbiju promenio od 2012. Jer tih 70-ih, 80-ih, 90-ih, kada se nekako hvale danas, slušamo svi kandidati, zaboravljaju kolika nam je bila inflacija od 2012. za vreme Jorgovanke Tabaković, guvernera Saveta, praktično imamo inflaciju koja je prosečno 2% na nivou godine. Tako da, mislim da je to ono o čemu
vi nama treba da govorite, da kažete da je danas spuštena i smanjena referentna kamatna stopa na 25, što nikada u istoriji Srbije nije bilo ni blizu, i da su to rezultati funkcionisanja pre svega u fiskalnom smislu, da definišemo precizno i jasno, vlade Republike Srbije, u političkom smislu predsednika Srbije Aleksandra Vučića, koja je krovna praktično kapa institucija političke stabilnosti i ekonomske stabilnosti i monetarne stabilnosti, koju ste vi praktično predstavljali u svom delu zajedno sa guvernerkom Jorgovankom Tabaković i savetom guvernera. Moje pitanje za vas jeste, da li očekujete promene u vođenju monetarne politike i kako doživljavate, pošto ćete biti birani, predloženi za sledeći mandat od 5 godina, kako vidite budućnost Srbije u monetarnoj politici u sledećih 5 godina, koji su to izazovi? To mi je značajnije kad donosim odluku koga da podržim nego šta smo radili u Solidu ili ako to poštujem svakako. Vidite, ne verujem da pod ovom nebeskom kapom neko vam može odgovoriti na ovo pitanje. Sve ono što se dešava u ekonomiji svijeta, čak ni jedan Friedman ne bi našao bilo koje rešenje i bi dao bilo kakav predlog. Svetska kriza kuca na vrata. I nešto je sasvim sigurno da će to očešati i Srbiju, jer ona ne može da ne bude u tome. Ali se nadam sa ovom politikom koja se sada vodi, politikom dovlačenja investicija, vi znate da su investicije ove godine za 9 meseci veće nego prošle godine strane za 40%, je ozbiljan pokazatelj i ja mislim da će se sa time i sa Kinezima i sa Rusima i sa Evropskom unijom nastaviti taj niz dobrih i kvalitetnih programa na teritoriji Srbije. Jer vidite, bez zdrave ekonomije nema ni zdrave monetarne politike, vi to dobro znate, Kovačić, je li tako? I ja mislim da da to ne trebamo očekivati, po mom dubokom ubeđenju, neka ozbiljnija ili veća iznenađenja. Ali da će biti manjih problema, to je evidentno, jer ono što se dešava u svetu, to ne može da mimo iđe ni Srbija. Dobro, to znači da smo otporniji na izazove. Jeste. Zahvaljujući ovoj politici koja je Narodna banka zajedno sa ranji sa vladom Srbije. Čekaj, sad Kovačević nešto aluzija kao 90. nešto. Pa jer Jorgovanka je bila ministar 90. Zahvaljujem se, gospodine Mirčiću. Dobro, pošto nema više prijavljeni za debatu, onda završavamo razgovor sa gospodinom magistrom Nikolom Martinovićem. Zahvaljujemo vam se na vašoj prezentaciji, na debati, i mi ćemo na ovoj sednici danas otvoriti razgovor o tome za izbor kandidata, odnosno člana Saveta guvernera, koji bi poslali Narodnoj skupštini, i obavestit ćemo vas nakon sednice odbora. Hvala vam, gospodine Martinoviću, na razgovoru. Hvala vama na pažnji i doviđenja. Doviđenja, prijatno. Dobro. Ovim, u stvari, smo iscrpili prvu tačku dnevnog reda koja se odnosi na razgovor sa kandidatima. Prelazim na drugu tačku dnevnog reda. Druga tačka dnevnog reda je utvrđivanje predloga odluke izboru člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije. Pošto smo obavili razgovore sa kandidatima za člana Saveta guvernera, potrebno je da utvrdimo predlog odluke o izboru člana Saveta, pa sada evo otvaram diskusiju upravo na osnovu ovoga što smo imali po prvoj tački, ali sada, znači, ne u prisustvu kandidata, nego u prisustvu javnosti i nas članova odbora. Evo, gospodin Mirčić. Izvolite, gospodin Mirčić. A evo, drago mi je da smo deo istine čuli od ovog kandidata Martinovića, koji je jasno rekao da on u suštini ne pripada Srpskoj naprednoj stranci, što možda i jeste, možda i jeste, možda i nije neki plus ili minus, ali da ne bavi se, nego da je njega predložilo kabinet guvernera Narodne banke Srbije.
što bi bilo veoma, veoma korisno zbog javnosti, zbog nečeg što ostaje kao trag. Formalno je u stvari poslanička grupa Srpske napredne stranke, ali kako je to Kovačević pokušao da od kandidata izvuče taj kontinuitet, očigledno nismo čuli taj kontinuitet. Kada je u pitanju kontinuitet rada Narodne banke Srbije i politike koju vodi, pretpostavljam da je to Gorane bilo akcena da čujemo, jer je čovek, koliko sam ja razumeo, on je reizabran i sada ponovo po drugi put se bira. Prvi put je izabran, pa reizabran, pa sad se bira. Da. Sad je to drugi put se bira, ali treći mu je mandat. Nije mu treći mandat, nego mu je skraćen onaj prvi, znači, pa je promenjen zakon, pa je u stvari prvi po novom zakonu i sad u stvari drugi put biramo... Formalno je drugi put se bira, a treći je mandat, mada je to bilo skraćeno. Dobro. Mislim da, pored ovakvih predloga, to je potpuno jasno da kako će se partijski opredeliti poslanici. Ja mislim da je gospodin Perić čovek koji zadovoljava između ova dva kandidata, s tim što ne ponižava niti želi da potcenjuje kvalitete gospodina Martinovića, lično ga znam, to je i naglasio, čovek koji ima ogromno iskustvo, ali mislim da je gospodin Perić kao predlog Socijalističke partije Srbije u ovom trenutku pogodniji. Iz više razloga, ceneći njegovo iskustvo, sve što je rekao, to je tačno. I ovde čovek kada se opredeljuje, ne sme da to privatno što je čovek zna, to ne treba da meša, pa pošto znam i za Perića i za Martinovića, Perić je čovek koji je stvarno sve ove godine radio u bankarskom sistemu, dosta razume, radio je na usavršavanju svojem, vidite da to su malo ovako te generalije koje su vezane za obrazovanje, nekom čudne, nekom nije, ali stvarno znam da ima ogromnu praksu i na kraju krajeva čovek je, kako bi on rekao, od samog početka član Socijalističke partije Srbije, a to je veoma bitno kada su ovako odgovorne funkcije, jer to se sprovodi politika koju zagovara stranka koja je na vlasti. I tu nema uopšte nikakvih tajni. To je floskule kad kaže nećemo stranačke ili ovo, to su za neka druga mesta i za neka druga vremena, i ako nije u skladu sa programom vladajućih stranaka, a pogotovo na ovim mestima gde je Savet guvernera, ne zbog mogućnosti odlučivanja, nego zbog svega onoga što podrazumeva funkcionisanje Narodne banke Srbije. I ponovo kažem, veoma mi je drago što je kandidat Martinović izneo ovde kako je na koji način je njegova kandidatura došla. Šta je sad tu sporno? Dobro, gospodin Đorđe Milićević se prijavio za reč. Izvolite, gospodine Milićeviću. Zahvaljam. Veoma kratko, uvažavajući naravno i poštujući iskustvo oba kandidata, mislim da je potpuno logično da kao predlagač i kao šef poslaničke grupe koji je formalno predložio gospodina Rajka Perića, podržim taj predlog i danas na sednici Odbora za finansije, s tim što naravno reći ću da ćemo tokom plenarnog zasedanja i na samoj sednici poštovati odluku odbora i podržati kandidata koji bude dobio većinu na odboru. Zahvaljujem. Dobro, zahvaljujem se gospodine Periću. Samo bih nešto dodala. Aha, izvinjao se. Htela sam da kažem, gospodin Perić. Da, kao što vidimo, da, na osnovu ove istine koje je rekao gospodin Martinović, očito mi imamo dva kandidata koje su nekim prošlošću ili sadašnjošću vezane za SPS. Prema tome, ne vidim da se i ljutite ukoliko bude izabran gospodin Martinović. Tako je, ali vi imate i jedne i druge, da. Ono što mislim da je, kako da vam kažem, gospodin Perić jeste dobar kandidat,
ima stvarno to iskustvo, ali čini mi se da gospodin Perić u stvari ima određeno direktno iskustvo i učešće upravo u ovom procesu koji je u proteklih 7 godina doneo ove rezultate, ne samo Narodne banke i monetarne politike Srbije, već i saradnju sa vladom Srbije, odnosno, kako ste rekli gospodine Kovačeviću, koji je greškom se odnosilo i na fiskalnu politiku Srbije i negde je to nama bio reper da u saradnji mora da postoji saradnja guvernera i članova saveta guvernera Narodne banke Srbije i nama je jako bilo važno mišljenje guvernera o tome da li ima dobru saradnju sa određenim članovima za koje mi kao i narodni poslanici smatramo da treba da možda i drugi mandat uzmu i da jednostavno taj posao koji su započeli nastave, a pogotovo u budućnosti u kojoj nas očekuju određeni izazovi. I zbog toga smatramo da ovo pitanje koje je gospodin Kovačević postavio uopšte nije bilo suvislo i da odgovor samo gospodina Martinovića pokazuje nivo stručnosti. Jer stručnjak koji kaže ne, neće biti nikakvih problema u budućnosti, možemo da predvidimo, je neko ko pokazuje jedan vid neznanja. Meni je upravo ovaj odgovor koji je rekao da niko ne može ništa da predvidi narednih 5 godina u ekonomiji, pokazuje u stvari da davanje bilo kakvih ocena, odluka i lakih odgovora pokazuje u stvari koliko čovek zna. I pogotovo kad je u pitanju ova tema. I zbog toga mislim da je jako dobro što sve ovo što je rekao gospodin Martinović ne smatram kao nešto loše, smatram kao čak nešto dobro, da jednostavno i članovi Saveta guvernera i sama guvernerka smatraju da gospodin Martinović, iako nije član ni jedne političke stranke, znači mi, bez obzira što nije član, želimo da podržimo ljude koji zaista su od struke i imaju tu podršku da zaista bude Srbiji dobro. Znači, Mijatović je komunista, ali član stranke. Dobro, sad ću vam dati reč pa ćete reći šta imate gospodine Mirčiću. Ali eto, naš predlog je da gospodin Martinović bude izabran za člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije. I mislim da je ova sednica pokazala da mi možemo da razgovaramo o nijansama kad su u pitanju izbor članova Saveta guvernera Narodne banke Srbije, ali da eto, smo prepoznali kvalitet i onih koji su nekada bili i predlozi Socijalističke partije Srbije. Tako da mi se dopada taj vaš odgovor da jednostavno ćete podržati odluku koju odbor donese. Hvala vam, gospodine Milićeviću, zbog toga. Evo, dajem reč gospodinu Mirčiću. Mislim da ste, koleginice, sad rekli suštinu, a to je da je veoma bitno mišljenje Narodne banke. A to podrazumeva da i tekako bitno je mišljenje guvernera. I naše mišljenje, naravno. I to je veoma, veoma bitno. Ne zato što će se poslanici na neki način orijentisati ili obavezivati po pitanju tog mišljenja, nego iz razloga što to su saradnici guvernera, to su ljudi koji su u Narodnoj banci. Ja neću glasati ni za jednog, ni za drugog, zato što lično poznajem i jednog i drugog, a to je na stranu to što ja lično poznajem, nego po nama srpskim radikalima, realno govoreći, ni jedan ni drugi ne zadovoljava uslove da bude na ovakvoj funkciji. Ali o tom potom, posle marta ćemo o tome potom, ako Bog da. Zahvaljujem se. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. Gospodin Moma Čolaković, izvinjam se, gospodin Moma. Poštovana predsednice, poštovani članovi odbora, nisam mislio da govorim, ali moram. Iz ljudskih razloga i poštovanja prema kandidatima. Poznajemo obodvicu kandidata, jedna digresija, da su radili u banci u kojoj sam ja radio, onda taj koji bi radio u toj banci, taj bi bio kandidat sa moje strane. Najveća banka i najbolja banka u Jugoslaviji je bila ta, ali nisu radili u toj banci. Mogu da kažem da
poznajem obodvojicu i mislim da su ljudi koji za sebe nemaju, imaju dobre poslovne karijere i nemaju iza sebe, da tako kažem, da izvinite na izrazu, mrlja, što je za mene veoma važno. To su takve porodice, jedna i druga, jedna iz Bosne i Hercegovine, jedna iz Crne Gore, a i oni kao ljudi. Martinović iz Lovćin, da. A ovaj iz Bosne, iz Maglića. I kao takvi ljudi zaslužuju pažnju i moje poverenje jednom i drugom. Kad je u pitanju struka, takođe. Mogu slobodno da kažem da za jednog i za drugom da veoma stručni ljudi i uspešne karijere imaju. Posebno gospodin Martinović koji je radio isključivo u struci čitao vreme i to veoma uspešno. Znam i zbog toga što generalni direktor banke u SM radio je bio saradnik i zajedno su radili u naftnoj industriji Srbije. Kad je u pitanju gospodin Perić, ja takođe imam informacije da je radio u Novosavskoj banci, gde je takođe zamenik generalnog direktora u banci koje sam ja radio bio i iz tih izvora znam da je veoma uspešno radio i stručno. Vezano za kandidature, ja mislim da su kandidature legalne i da je to sve u redu. Dobro je to što je konsultovana guvernerka. To je prednost gospodinu Martinoviću. Ako je to tako opredeljenje, ako taj kontinuitet treba da postoji, a guvernerka se u vezi sa tim izjasnila, ja lično mislim da to ima određenu, da kažem tako, malu prednost. Razmišljam jako mnogo, žao mi je što ne mogu oba dva kandidata, ali ću se opredeliti za kandidata koji je predložen od strane Srpske napredne stranke. Hvala. Zahvaljujem, gospodine Momo. Dobro. Pošto se niko više ne javlja za reč, zaključujem raspravu i prelazim na glasanje. Znači, glasa se za oba kandidata, da znate. Znači, stavljam na glasanje predlog da Rajko Perić bude kandidat za člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije. Molim da se izjasnimo o ovom predlogu. Bez vas. Pa nema ovdje. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da je dva člana odbora iskoristilo pravo da glasa. 11 nije iskoristilo to pravo. I konstatujem da ovaj kandidat nije dobio potrebnu većinu glasova. Stavljam na glasanje predlog da Nikola Martinović bude kandidat za člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da je sa 10 glasova za i 3 člana koja nisu iskoristila svoju priliku, usvojen ovaj predlog. Konstatujem da je odbor odlučio da za člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije se predloži Nikola Martinović. Takođe, predlažem da odbor uputi Narodnoj skupštini predlog da se odluka o izboru člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije podnese po hitnom postupku u skladu sa članom 167 Poslovnika Narodne skupštine, kako bi se obezbedili uslovi za kontinuitet u radu Saveta guvernera u punom sastavu, a skladu sa informacijama da ćemo budžet, znači, Srbije raditi posle ove sednice, to je otprilike negde od 20. kao posebnu tačku dnevnog reda i s obzirom da nećemo moći u stvari da donesemo odluku na sledećoj sednici, odnosno proći će taj termin 8. decembar kada ističe
praktično mandat ovom članu Saveta guvernera, stoga je potrebno da se ona stavi sada na dnevni red. I imamo na sednici već najavljen izbor člana Komisije za hartije od vrednosti i za Komisiju zaštitu konkurencije, pa smatram za potrebno da bi to trebalo obezbediti i sada. Ne samo on, nego uopšte da ne bi radio krnji sastav Saveta guvernera Narodne banke Srbije. I molim da se odbor izjasni o ovom predlogu. Ko je za? Zaključujemo glasanje. Konstatujem da je sa 11 glasova za i dva člana koja nisu iskoristila pravo da glasaju usvojen predlog da se predloži Narodnoj skupštini da predlog odluke izboru člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije donese po hitnom postupku u skladu sa članom 167 Poslovnika Narodne skupštine i predlažem da predstavnik predlagača odluke bude moj kolega Veroljub Arsić, pošto ja neću biti prisutna popodne u sredu. Pa ne, ovde je dogovor sa gospodinom Arsićem da bude ovaj predlog. Molim da se izjasnimo o ovom predlogu. Nikako. E pa dobro, imaćete prilike da debatujete u plenumu. Zahvaljujem. Na glasanju, zaključujemo glasanje, konstatujem da je jednoglasno sa 13 glasova za, smo se izjasnili i prihvatili ovaj predlog. Zaključujem ovu sednicu i zahvaljujem se svima na uspešnom radu.